Večeras smo imali sastanak sa građanima Busije i razgovarali smo o problema koji ima ovo naselje u Zemunu. Naravno, njihov najveći problem je legalizacija, jer inače naselje je nastalo tako što je opština Zemun pre više od 10 godina delila placeve, čak više od 15 godina delila placeve i naprosto ljudi nisu mogli da reše svoje životne probleme. Objasnili smo i da novi zakon o legalizaciji omogućava, to je ozakonjenje, da na veoma laki i jednostavan način reše problem. Dogovorili smo se da sekretarijat za legalizaciju čak i dođe ovde u opštinu, odnosno u mesnu zajednicu, da prima zahtjeve od građana, tako ubrzamo rešenja problema ljudima iz Busija. Pričali smo o tome kako je moguće sada posle usvajanja detaljnog urbanističkog plana konačno urediti neke stvari u ovom naselju koje su neophodne, kao što su škola, kao što je obdanište, jer oni nemaju ni školu ni obdanište. Pričali smo o mogućnosti da se produže neke linije javnog prevoza. U svakom slučaju mislim da je dobro što smo otvorili raspravu. Neke stvari ćemo rešiti brže, neke stvari ćemo rešiti sporije, ali suština je u tome da ovi građani prvi put imaju nekog sa kim mogu da razgovaraju i gde mogu da rešavaju probleme. Mi se trudimo, ja se zaista trudim sa svojim saradnicima, budem na terenu, da pričam sa ljudima. Nisu svi problemi rešivi, ali mislim da deo problema koji su oni danas izneli možemo da rešimo. Verujemo da ćemo možda sledeće godine moći da počnemo da radimo školu, što je velika stvar za ovo naselje. Pričali smo o tome, obavestili smo ih da je grad usvojio plan da za 10 godina svaka kuća ima kanalizaciju, što je veoma važno za ovo naselje, koje nema. Pričali smo o tome da ćemo usvojiti plan u vezi sa asfaltiranjem ulica, već smo počeli da asfaltiramo ulice, ovde Beograd put nije ušao ovo selo od 2007. godine, sada su tu. Tako da ja verujem da ćemo na narednom periodu rešavati problem i da ćemo zaista Busiju urediti onako kako one treba da budu uređene.